pozdravimo jednim velikim aplauzom Draganu Mitrović. Drago mi je što sam danas sa vama na ovom predivnom mestu, prvi put. Ja sam od skora članka Livita International i dolazim iz mog rodnog grada Niša, u kome sam se prvi put srela sa ovom moćnom kućom zdravlja i uspeha. Zahvaljujući mojoj sponzorki, doktorki Mirjani Babić, opsežnim informacijama koje sam dobila kako o preparatima, tako o poslovnim mogućnostima, i zahvaljujući njoj i prvim i početnim koracima u share marketingu, došla sam do svog prvog uspeha, 10%, i zato sam danas sa vama. Šta je to što me je opredelilo da krenem u Kalivitu? To nije nimalo jednostavno. Za svaki početak vam je potrebno, pre svega, da budete sigurni u kvalitet onoga što radite, u opravdanost onoga što radite. Zahvaljujući informacijama doktorke Babić, ja sam se uverila u kvalitet proizvoda Kalivita. U kvalitet, sigurnost, pouzdanost same firme i izvanrednim mogućnostima koje pruža. To jeste za mene bilo sasvim nešto novo, nešto o čemu nikada nisam sanjala. Ja radim svoj posao već preko 20 godina, inače sam psiholog po struci, radim u jednoj školi i nikada nisam razmišljala ovako nečemu. Ovo je za mene bilo nešto sasvim novo. Ali svaka nova stvar jeste veliki izazov i morate da budete spremni za izazov. I samo tako možete da krenete napred. Ako niste spremni, onda nemojte ni da krećete. A u početku, znate kako u početku? Kaže se, u početku je mnogo teško, sve dok ne postane lako. I meni sad već postaje malo lakše. Ja sam nekoliko meseci u Kalivite, možda od letos, kraja maja meseca sam postala registrovani član Kalivite i krenula sam, zahvaljujući tome što je ogromna pozitivna energija moje sponsorke, jednostavno prešla na mene njen optimizam i vera u uspeh. Ja, pravo da vam kažem, ima ljudi koji nemaju snove, koji su izgubili svoje snove. Ima ljudi koji samo sanjaju i ništa ne rade po tom pitanju. I oni koji realizuju svoje snove i koji kreću. Ja sam donela odluku i to je važna stvar. Ono što sam dobila od Kalivite, to je za mene bilo ogroman izazov. Ali morate da budete spremni za izazov. Morate da se naoružate strpljenjem, samopouzdanjem, da izbrišete strahove o neuspehu i onda nema prepreka vašem uspehu. Znači, donela sam odluku. Donela sam odluku ne da životarim, nego da počnem da živim i da živim kvalitetnije nego do sada. Situacija kakva je u mom gradu, a verujem i šire u našoj zemlji, ne daje nam tako često šanse za uspeh i šanse za preokret. Ja sam ovu šansu zgrabila. Zgrabila sam je i to je kod mene izazvalo takvo uzbuđenje da, verujte mi, nekoliko noći nisam mogla da spavam. To vam iskreno priznajem. U moje glavi su se vrtale kombinacije razmišljanja, prioriteti, planovi, kratkoročni, srednjoročni, dugoročni ciljevi itd. A onda sam krenula sam zahvaljujući podršci i pomoći moje više sponzorke u jednu avanturu, u nešto sasvim novo i sa puno radosti zato što radim nešto što do tada nikada nisam radila. Ali na tom putu ima i prepreka. Ne ide sve tako lako kao što ste mislili. Naravno, prepreke su sastavni deo života. Ali,
Kao što znate, ima mnogo ljudi koji nemaju pravilne informacije, koji imaju predrasude, koji imaju stereotipe. Pogotovo što se tiče MLM marketinga, tu su strašne prepreke. A priori vam odbijaju svaku mogućnost saradnje. I tu su bili neka moja razočarenja. Neke moje pretpostavke, planovi su bili potpuno srušeni. I u tom momentu mi se činilo da nema izlaza i da nema rešenja. Međutim, nije tako. Pored to je uvek su članovi tima pored vas. Uvek je vaš sponsor pored vas. Uvek je on tu da vam da snage, da krenete dalje, da prevazićete sve probleme i da idete put vaših uspeha. Ono što je takođe važno jeste da ovo nije posao, jer sam shvatila da nije posao koji ćete raditi mesec dana ili probati da ga radite. To je posao koji ćete raditi sa velikom ljubavlju pre svega, jer radite nešto što je veoma pozitivno i korisno, a to vam se kasnije udvostručuje. Sve ono što dajete ljudima s ljubavlju vam se kasnije vraća mnogo struko. Nije posao kao hobi da radite mesec dana pa kada ne dobijete očekivanu nagradu, vi dignete ruke od toga. Ne, radite uporno, sa pravilnom organizacijom vremena, strpljivo, a strpljenje vam je potrebno. To je najpotrebnije za početak. Ja sam postala svesna toga. I kad posejete seme, vi morate da čekate vreme da bi ono niklo. Ja sam posejala seme svog uspeha i čekam da nikne i znam da će niknuti. A prve izdanke sam već videla sada. Sve ono što dajete ljudima, a to su i što pružate ljudima, to je jedan kvalitet u proizvodima, ono što vi sami inače koristite, radite na poboljšanju svog zdravlja. Radite na poboljšanju zdravlja drugih ljudi, to vam se vraća kao pozitivan feedback. I tako umnožavate svoju pozitivnu energiju i entuzijazam. Kada širite informacije o poslovnim mogućnostima, o tome da i drugi ljudi mogu da ostvare pozitivne ciljeve i da dođu do svojih snova, vi im pružate mogućnost da budu zdravi, da žive kvalitetnije, da ostvaruju svoje ciljeve i imaju puno slobodnog vremena. Pružate im mogućnost za njihov lični napredak i duhovni i finansijski. Na kraju, rekla bih da sanjajte svoje snove, ali idite korak napred. Budite ono što jeste i radite stalno na sebi. Promene su nužne i neophodne. A jedino što možete da menjate, to je sami sebe. I pomerajte stalno svoje granice. I radite na svojim mislima. Neka one budu pozitivne. Jer znate kakve su misli vaše. Ako kažemo da su naše misli kao kapi vode, i stalno se umnožavaju se. I ako su postoju prvo barica, pa onda jezero, pa more, pa okean. Ako su negativne, udavit ćete se u okeanu sopstvene negativnosti. A ako su pozitivne, plivat ćete u okeanu zadovoljstva i životne radosti. Korak po korak, krenite stepenicama uspeha. Ne postoji lift uspeha, ja bih to volela, a i svi mi. Međutim, morate ipak korak po korak. Pružite taj prvi korak i pružite ga odmah. Ja sam već krenula. Čekam vas na vrhu, vidimo sam. Hvala.